Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo zajedno napraviti jedno savršeno testo i pokazat ću vam kako može da vam uspe u svega par koraka bez mnogo muke. Apsolutni početnici mogu napraviti i oni koji nikad ništa nisu mesili. Vrlo je jednostavan recept, vidjet ćete. Snimila sam korak po korak postupno, dakle, ako nikad se niste usudili, ako pustite ovaj video i pogledate ga pažljivo, nema šanse da vam uspe recept. Za početak sam ovdje koristila brašno koje je tip 500. Ono mi se najbolje pokazalo do sada, tako da uvek koristim njega. Treba će nam tačno 800 grama i stavila sam ga u jednu veliku posudu. Potom sam zagrejala 100 ml vode da bude mlaka. Dodala sam 1,5 kašiku šećera i jednu kesicu suvog kvasa. To sam malo pomešala i ostavila tek toliko da kvasac nadođe. Dok sam u ovu drugu džezvu zagrejala 300 ml mleka da bude baš toplo, ne treba da bude vruće, ali neka bude toplo. I unutra dodala još 25 grama maslaca. U samo brašno dodat ćemo jednu malu kašičicu soli i još malo pomešati. A sada pristupamo dodavanju tečnih sastojaka i sve jednostavno, dakle ovdje sada kada pripremite sve, ostaje samo da sve lepo izmešate, ništa se neće uopšte zalijepiti, tako da je vrlo jednostavan recept i stvarno ga može napraviti bilo ko. Zatim će nam trebati i 150 ml običnog suncokretovog ulja, sve ćemo dodati tečne sastojke ovako zajedno, a potom pomešati. Koristim špatulu u početku dok mi se lijepo smesa ne sjedini i dok ne postane onako nelepljiva, a onda potom koristim ruke još da premesim. I ovdje sam namerno ovako sada snimala u realnom vremenu da možete da vidite, dakle da sa špatulom možete lijepo da umesite testo i ovaj recept, kažem, nema šanse da nekom ne uspe. Mnogo bih voljela, ako vam nekad testo nije uspjelo, da isprobate po ovom receptu, jer vam obećavam uspjeh i sigurna sam da ćete praviti po ovom receptu kasnije. Tako da ga obavezno negdje zapišite u vaše sveske, jer je recept apsolutno potpuno proveren, to vam garantujem. Sjedinjavamo ovu smesu sa špatulom dok skroz ne iskoristite ono brašno sa dna, dok se sve lepo ne ujednači. To otprilike izgleda ovako, a potom možete da uzmete i sa rukom da sjedinite. Namerno nisam ništa ubrzavala da možete da vidite koliko je jednostavno i koliko će se sad sve lepo sjediniti, da će naša posuda biti u potpunosti čista, bez toga da vi morate sada da izvadite ovo testo i da posudu operete. Dakle, ovako samo sa rukama malo premesite i sve će lepo da se sjedini. Testo je izrazito mekano i apsolutno nije lepljivo za vaše ruke, pa možete praviti šta god poželite. A ja ću vam pokazati jedan jako lep i interesantan način kako da pripremite jako fine kao kiflice, odnosno neko pecivo koje tako lepo izgleda, toliko kasnije bude mekano i danima ostaje takvo da je zaista pravo uživanje i raditi sa ovim testom i kasnije isprobati kada napravite, tako da bit će mi mnogo drago ako isprobate ovaj recept, jer sam sigurna da ćete se oduševiti, jednako kao i ja svaki put kada pripremim, i prosto mi je zadovoljstvo kada napravim ovako nešto domaće i uživam. Ono što volim da uradim jeste ovako i da obodim od posudu, očistim sa testom, da ona postane potpuno čista, i to je upravo onaj osjećaj kada imate pravi recept i kada nema muke, već prosto je samo uživanje u pripremi.
Kada smo testo ovako malo izmesili sa rukama, sasvim je dovoljno. Kako znate, možete pratiti moje korake, možete na vaš način, dakle samo malčice premesite sa rukama, a zatim ćemo da pokrijemo sa prijanjajućom folijom i pokrićemo sa jednom čistom i suvom krpom i odnesem na toplo mesto. Ukoliko su vam radijatori zagrejani, onda možete staviti na radijator. Ukoliko nema grejanja u periodu kada pravite, onda prosto samo pokrijte još sa nekim ćebencetom da bude toplo. Ja ću ovdje naviti na 45 minuta koliko je potrebno da ovo testo odstoji, odnosno da lepo nadođe i jako je fino. Ono što je posebno interesantno je što sad ovdje ne morate premesivati, ne morate dodavati više apsolutno ništa, ništa se ne lepi, sve je krajnje jednostavno i samo preostaje sada da pravite oblike kako god želite. Testo je pogodno i za kiflice, i za pogače, i za neke druge oblike, šta god poželite možete napraviti, a ovo je jedna super ideja. Napravite ovako kao rolat, malo deblji, a potom rolat možete da podelite na 5 jednakih jufkica i da nadevate po želji. Ja sam pravila i slatke i slane i slano testo. Ispalo je jako ukusno, a nadeve svakako možete po želji. Svaku jufkicu ćemo ovako oblikovati, a zatim ćemo pristupiti razvlačenju i samom nadevanju. Kada svaku jufkicu izradite, možete da ih postavite po strani i obavezno ih pokrite, jer one će još da nadolaze dok mi ne razvijamo svaku, tako da obavezno ih pokrite, a zatim pripremite i jednu veliku tepsiju. Kada budete slagali testo koje razvijemo, obavezno držite pokriveno sa krpom, jer će testo još da nadolazi, a vama će trebati nekih možda 15 minuta dok ne izradite svaku kiflicu ili već koji oblik pripremate. Treba će vam sasvim malo brašna, ovako prstohvat da stavite na radnu podlogu i na samo testo, a zatim možete da izradite sa oklavijom. Izrađivat ćemo u pravougaoni oblik i gledajte da i sa jedne i sa druge strane bude otprilike ista širina, zato kada budemo preklapali da imamo lepog oblika testo. Otprilike ja sam izrađivala ovako da ne bude previše tanko, potom još možete malo sa rukama, čisto da odvojite od podloge i da rastanjite, otprilike je to neka debljina koja je sasvim u redu za ovaj recept. Ono što sledi jeste da pravimo sada te oblike. Ako imate ovako neki nožić za picu ili možete i sa običnim nožićem da izradite trakice, samo pazite da ne radite to do kraja. Najpre ću nadevati slane. Ovdje imam pečenicu dimljenu i imam nešto sira, pa ću ovako ovaj sir na listiće da stavim. Možete i nešto drugo, šta god vi poželite, da li će oni biti slane, slatke, po vašem izboru. Mnogo bih voljela da mi pišete sa čime ste pravili i sa čime najviše volite. Kada ovako uvijete u rolat, onda recimo na 3 te trakice sam ja delila i dobila tako fino pecivo, a ne možete da verujete koliko ono naraste dok se peče. Stvarno jedno pravo uživanje u pripremi i jako lepo izgleda i testo je zaista savršeno, tako da mislim da će vam se ovaj recept mnogo dopasti i da ćete sigurno uvrstiti u omiljene. Ovdje koristim tepsiju koja je najveća iz moje rirne. Pokrila sam je sa papirom za pečenje i lijepo ćemo poređati. Pogledajte kako su savršene, stvarno predivan recept. Od srca delim sa vama i želim da vam uspe i sigurna sam da hoće.
Za premazivanje koristit ćemo jedno cijelo žumance. To je dovoljno zaista na ovu količinu i dodat ćemo samo jednu supenu kašiku mlijeka i to sve pomešati. Ova količina je zaista dovoljna da možete svako testo lepo da premažete, da ono lepo dobije zlatno žutu boju i da bude savršeno ukusno i mirisno. Malo ćemo izraditi žumance sa mlekom i pristupiti premazivanju. Kao što sam rekla, obavezno sam pokrila moje testo dok sam ređala. Ono je taman još i nadošlo, tako da ćemo svako premazati. A rernu sam uključila da se dobro zagreje na 200 stepeni. A potom kada sam odnela samo testo da se peče, smanjila sam na 180 stepeni. To je kod moje rerne neka savršena temperatura da one dobiju zlatno-žutu boju, da jako lepo porumene, lepo se ispeku i ostanu savršeno mekane. Toliko su lepo počele da rastu odmah, tako da ja nisam mogla da odolim da ne otvorim da vam to i pokažem. Pekle su se kod mene tačno 22 minuta. Vi pratite, možda će vam trebati 25 minuta. U suštini kada ovako savršeno porumene, ono su gotove. Odmah kada ih izvadite iz rerne, pokrijte ih sa čistom i suvom krpom i pričekajte. Ja sam ostavila tako 15 minuta da se tek toliko ohlade kako bih mogla da vam pokažem koliko su mekane i to je stvarno bilo dovoljno, savršeno su mekane. Probat ćemo i jednu slanu i jednu slatku da vidite koliko su lepe, jako lepo su narasle. Tako da mislim da će ovaj recept da se dopadne svima i ono što je najvažnije, sigurna sam da će svima uspjeti. Što se tiče brašna, kao što sam vam rekla, tip 500, ja uvijek koristim ono moje ljubičasto, ali možete bilo koje, bitno je stvarno da je tip 500. To vam govorim iz nekog mog iskustva, zato što stvarno već jako dugo pripremam testo i to brašno me nikad nije, da kažem, izneverilo. Tako da uvijek od srca podelim sa vama sve ono što mislim da je bitno da vam uspe. Probat ćemo jednu slatku. Ja uvijek nekako mislim da ja to ne znam dovoljno dobro da snimim, ali pogledajte vi koliko je to mekano. Prosto se tope u ustima. Ja ih obavezno stavim u posudu, odvojim slatke i slane i pokrijem sa kesom. Ostanu mekane danima. Nadam se da ćete uživati i jedva čekam da isprobate ovaj recept. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.